Evo još jednog primera iz praktične elektronike 1. Pročitali ste onu drugu glavu kondenzatori i sad pogledajte šta o njoj ima u EVB simulacijama. Pokrenem Electronics Workbench. OK. Open. Idem tamo gde se nalazi taj primer. Evo on je ovde, sajt praktična elektronika. EVB simulacije. P1. Kondenzatori. Evo da pogledamo ovaj prvi primjer. Ok. Evo ga. Malo je poveći. Malo ga smanjimo, pa malo ovako ga postavimo kako treba, pa ovo ovde stavimo. I sad vi treba ovo da čitate i da ovde to primenite. A evo o čemu se radi. Kondenzator za jednosmernu struju predstavlja beskonačno veliku otpornost. Postavit ću preklopnik ovde. 12 V kroz beskonačno, to je 0. Pokrenem simulaciju. Zatvorim glavni prekidač i evo, struje je 0. Sad ću pritiskom na tastaturu, na tastaturi na dirku S, prebacim prekidač i sad vidite struja teče 47,73 mA. Vi nju možete da izračunate, evo ovde pogledajte o čemu se radi i proverite da li je sve tako. Pa sad kad pogledate sledeću glavu, kalemovi, vi onda opet na ovaj način pogledajte simulacije u vezi s kalemovima i tako do kraja praktične elektronike 1. Kliknem ovde i izađem iz tog programa, pošto ništa nisam na njemu menio, nije trebalo, nije me pitao da li treba da ga snimim.